Crni dim, Mehmed prati, lutom gradom, Mehmed sati, a kad kući Mehmed vratim, uplakanu Mehmed mlatim, a ja... Kako mi se spava, jebem li ti lebac? Joj, nesreća. Zdravo živo ljudi. Deco, moja dobra. Je ovo nova igra? Nije, brate, no. Gdje s nole cunem te dole? Što je to? Pileći štapići sa slatko-kiselim i soja chili prelivom i oza jastučići sa povrćem i tofu. Ohoho. Pa ne znam, šta bi ti? To je u gyozu, ja? Hajde prvo. Češ jedno ili dva? Šta? Pa koliko ima tu? 400 gram. Pa šta? Jesi tu uz... A? Bože, koliko onda dva? Pa jednu koliko? 400 grama. Pa čekaj, misliš to je dosta ili... Pa ne znam, pa mislim, ali otko znam. Pa 400 grama je okej. Može 400. I salata i... Gde ste ljudi, ja se svijem, malo sam odlutao ovaj... O, da, igramo, znači, horor, kako se zove... horror se zove Dark Fraktura. Pošto ste ti to tražili i vi to vi to volite ono je. Pa te... Tako da ovaj... neka ukleta, neka kuća, nešto ono, razumeš. To. Jebem ti telefon! Sam ću sebi kroz čmar da ga proteram. Dođe ljubite, donesi mi ga ovamo i utere mi ga do postate. Daj ga ovamo, jebem ti telefon, ti jebem i do telefona. Poješću ga, bro. Evo ti, pošto je zbavljeno. Okej, okay, Unreal Engine. Može. Može, može. Oću, bre, Emilo, sišat ću se, bre. A? Šta gaš? Ču se ošišam samo. Dobro. Ovako, jel ovo radi kako treba, mislim, 4K i ta jeste kurac moj 4K. Jebem li ti mamu li ti jebem u pičku? Kako igra jebate, kako igra bato? Vajću... Ono čemu ću ja sada prisustujem... A čekaj, brate, meni, ajde sad da mi neko objasni sad ono... Neko ko je čovjek od... Ako ima neki... Ako ima neki pametan čovjek sad da mi objasni ovo. Ali mnogo da bude pametan. Šta? A, da uključim, sad ću. Ne, hoću, apsolutno, samo da namestim ovu jebenu...
Evo ga, jebe mi ti mamu li ti rezolucije jebe. Sad ću. Evo ga. 4K, da, super. Borderless i kad stavim full screen, falim te kurcu. Dobre, evo ga. Kad me jebu uklete babe, bar da me jebu u 4K. A mislim ono valja se, jel tako što se kaže. Ajde ti. Jel treba da... Ne, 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 audio do kraja, ba to i pa i vi da se plašite, brad. Pozdrav, familija moja. Hoću pojačam da vi se osjećate isto da budete u kurcu kao ja. Dialog, music. Music ću smanjim. Evo, new game. Dark Fracture. Oh my god! Šta? Mikrofon? Čekaj, ja sam uključio, nego nisam ga... Ja nisam ga lijepo uključio. Priča sad. Priča, molim te. Kaže, nadam se da će taj horor da te razbudi da ne zaspeš naredna 23 sata. Ja čim završim horor, ovdje se uništim od spavanja. Ili imaš muda da igraš Conjuring ponovo? To nije pitanje da li imam muda, nego da li nemam mozga da igram ponovo. Muzika obavezno da ne bude neko silovanje violina. Ja ću pustim klimicu. How long was I out? I need a cigarette. Where's my damn lighter? Joj, šta je ovo pičku materno, šta mi drka osranje? E, moji ljudi, vi, moji brate, braćo. Dobro, ljudi, izle žena. Dobro, znači, nalazimo se u nekoj ovo, ili tako, neka kuća, nešto, čekaj, sensitivity me jebe. Controls, mogu sensitivity, a u, brate, pa već je na nula. Mogu sensitivity x i y, mislim, buraz, ono... Zašto to ne bi bilo isto, a? Hoće biti mortuary assistant. Hoće. Vidio sam danas kakva igra, sviđa mi se, upozorno, mislim, sviđa mi se, u smislu ću da crknem. Samo ću malo da pojačam. Ne znam, moram da namestim ovo ako budem bežao od nečega, razumeš, a vjerovatno hoću da, znaš, da mogu da, da me ne budu ujebale kontrole. Šta kaže, brate, ovo? I never seen this device work properly. Nikad nisam vidio ovaj neki device, nešto. Evo, Pinoče, jebote bog, Pinoče! Šta ima ovdje? Šta je ovo? Amentizitine, personal medication, my psych... Amentizitine, to nešto, lična medicina, znači medical stuffs. To spada u medical things. Amentizitine. Moj psihijatar mi je rekao da koristim for severe mental illnesses that do not improve. Dobro, rekao mi da ovo uzijem. Šta rekao si meni? Jesu ubagovane kontrole, pita čovjek. Pa sad ću vidimo, ne znam.
Long gun, bukvalno tako kako si napisao. Šta? Bukvalno tako. Šta? Kako ste gazdarica ovog paklenog dana što nam topi mošnice i kuva mozak? Možda ne ovaj prvi deo baš, ali ovaj drugi da. Apsolutno. Dobro, vidi, fizika nije loša, možda uzmeš sve živo bukvalno. Koliko ovdje mogu da primetim, je zaključano iz nekog razloga. It won't open. Mislim da je svima jasno već da je Unreal Engine u pitanju, jel? Da! Bezedini! Vrati mi moj bezedini! Armando se usro kad je vidio Đeljanu zato što će mu bude konkurencija. Ja sam lepo rekla. I upravo si. Onaj ko je možda jebe Đeljanu, taj možda jebe Armanda, pa šta? Isti kurac. Bitno da je rupa je rupa. A jeftimo. Produžni kadar. Jute, evo sad je krenuo, bukvalno horor, znači... Šta pita, kada će horor? Pita kako ide, o čemu se radi. Na, jer ako neko je pitao kada će horor, to bi bilo povijek. Stari, ne znaš ko te juri. O, čuklju neki. Japanac! To je namještaj iz Čila, tinejdžer, Pinoče. I šta sad ja da radim sa tim zapuštenim tinejdžerom? The key to the office. Aha, dobro. That's the office key. Now where's my lighter? Šta traži lighter? Našao sam ključ, ljudi moji dragi, jako sam sad srećao sam našao ključ od ofisa. Most doors and drives are interactive. Some of these are locked and can only be opened by a specific key. Da, znači neka vrata od ovih mogu da se otvore pomoću nekih specijalnih ključeva. Ovo je fukaš. To. I ovo je... Zamisli čovjeka koji može da hefta Nadu Đukić. Pa, kažu da ima dečka je. Kažu da ih ima više. Ona kaže da ih ima više. It's a little dark in here. Vidi u pičku materinu. Jeli bre, gde spali svetlo ovdje kuj kurac? Joj, loš te, brate. Aj, aj. Otvaram 4 kutije Aurusa, te da moći komatora žore po zadruzi. Otvaram 4. kutiju Aeriusa, šta je to? Dobro, ovo je dakle neka, što se kaže, aha, bolnica, obavezno ili bolnica. Lijeka, ne znam zašto ga pije. Jedno svjetlo mora da jebe. A, protiv alergije koja, aha, protiv alergije. Izuzetno sam radostan sad što se drkam sad s ovim. Ja sam nosim kratke pantalone, plus do posla dođu busom bez klime. Ucvrčao sam se koja cirozirala jetra. Te si Hrvoje. Ovaj, Đana i Armando imaju iste pantalone, ovaj, šorciće. Furaju. Evo napisao je i Lošt. Ne znaš ko ta juri. Erius se čita lek za alergiju. Vidjela sam ja već Lošte na internetu, zašto? Stefani Gnjato, brate moj, fala brate moj. Čekaj, zašto je ključ jebem ti? I'm gonna slide it on my office keychain. I'm going to slide into my office keychain. Molim me. Jo, bož. Dobro, drago mi je što možda potrči ovaj kreten. Joj, Bajić. Oće igraće ovaj asistenta. Sam je otvarao broj Fioki, jesu. Poslao sam Osaru na Insta nešto za zdravlje, pošto niko neće da kaže da izgleda mnogo loše, pa nek pita tog dečka za savete, nema sramoti pitati nekog za boljitak. Veruj mi, sve je puno komentara, vidi podočnjake, što si spavao, što nisi spavao, šta ti je, kako ti je ostalo... Čekaj, pošto neće niko da kaže izgleda mnogo loše, pa neka pita mog dečka. Kako dečka? A tog dečka.
Mog dečka. Truje me žena i da. Crčić uskoro, tako da... da... Opušte. Znam da izgledam loše. Čorko mi u tajnosti rekao da ćeš izaći na duplerici. Bliži mi se kraj, ovaj, pripremajte vi žito. Ovo što kasni iz Ukrajine. Spaceman report, enormno me zabole patka za ovaj report. Klozet, e to tražim, klozet tražim. Šta je ovo? Kutori. Se ponadali da pijem neke jake lekove. Ne, ja sam mislila da... Opa, čekaj. Te ne drži još ova. Kako se otvore, bro? Home sweet home. Oho, ćeš lighter, evo ti ga lighter. Lighter kaže... Pa kako da spava kad je žena došla? Ko preuzima kanal ako riknem? Mislim da će se da bude pokolj, ko naslisto. Futog i ovanki će se kolju, ovaj... Oh crap, almost forgot about the pill. Ma da, ja ne znam. Šta je pil L, žena? Pil? Da. Tableta. Aha, pil L za... Ma da, ako tebi ne treba taj kanal, mislim... Bezedini! S tim kanalom. Što pita to Vajić, a? Ne, ja ti kažem. A ti pitaš? Mogu zbog zabrata. Isto, kada pa to... Post za Miju i njenu seksi polovinu. Ovo su moji bezedini! Što lažeš, bre? Oj... To Đana Loče, kad se kurva, da ne poludi od kurca. Ne, gotovo, dođi. Ne, oj... Čekaj. I better do it the way they asked. There's all these cameras around it. Feels like they're watching my every move. Dobro, idemo dalje. Nemoj da mi se nešto miče ovde. Ja. Zatvori ta vrata. Ne, zatvori vrata, ajde. Nemoj da mi otvaraš tu, zato što ne volim kad otvaram vrata. Znaš, i ne znam gde šta, hoću da ja čujem. Jel imam neku lampu? Gde mi je upaljač sad jebeni? Aha, e, to tražim. Odlično. Šarene pilule za lilule. Klonjera malo bolja od ovaj... Šta? Time for my daily dose again, pill after pill, the day after day I stopped. Caring about what the... Au, brate, rođeni. A, kože živote moj da im prevedeš sad ovo što ću ti se pojaviti. Dan za danom, tableta za tabletom, prestao sam da brinem šta. Dota sam te čula što si pričao. E, ništa, onda kažem da se ne zazne kao i ja, iako sam se ja oporavio, sve najbolje želim vama, tvoje ludaci. Vrijeme za moju dozu ponovo, tableta za tabletom, dan za danom. Pet kockasti mi kraju. Prestao sam da brinem o tome zašto su uopšte tablete. Na kraju krajeva i dalje sam živ, a što se tiče sporednih efekata, pa iskreno ne mogu da kažem. Živ si, prijatelj, samo nešto. Zato što nije kao da sam od uvek bio stabilan. Nije kao da sam u startu bio stabilan. Čudno je to što striktno moram da ih pijem ispred ogledala u kupatilu. Voleo bih da mi u nekom trenutku kažu šta se u stvari dešava. Dobro, kako gasi sad ovaj lajter i kjebem ga? Mislim li kad radi koga jebe. E, neće mi se potrošiti sad ovo. E, ali ima ova igra save jebati. Ima kurac. Što će reći, ako izginem, onda ga dučkamo tako. Evo, pozdravljate Denisa, Vajić kaže, osjećam se tako worthless zato što mi ne čitaš komentara. Gročanski Ron Jeremy. Šta ima ovdje? Hoćeš igrati neka Dark Souls? Dark Souls...
Ne verujem. A, evo kaže, najlači lik je onaj slavo. Da, da, šumi je bog. Koji je bosanac? Šumi mi je bog, totalno. Oni kameni. Što traži? Kaže čak, ako umri ide sve iz početka. Šta je ovo? Šta je? Šta si čuo? Šta ako umre? Kaže, ako umre sve ide iz početka, a čovjek ispod piše imaš save, pusti babu da te siluje. Ume, jebeš bre. Jeli bre, gde... Gde mi upaljaš broj majke moga? Upaljaš gde mi je? Alo ljudi. Imaš ograničenu količinu plina, ne zezaš. Majke ti mile. Pa mislim, ako je to stvarno je pobeda. Pa ja onda bolje idem iz početka ovo. Stisni jedan. A evo ga, jebem ga usta. Čekaj, stvarno brinemo graničnu količinu plina, lebati. I'm just gonna skip the pill. Šta? What the hell are my cigarettes? Jo, cigarets, sad bi ti rekli gdje. Cigarettes behind in the office. Pozdrav iz Pirota. Uj! Jebote, šta je ovo? Way to tell. Neki ventil nešto. AJ! Jebote, otac bre! Šta je ovo bre? Beži datle. Otvori vrata, otvori vrata, ajde. Čekaj, stani malo, jel kad stisnem escape, jel će da me jebe ovo? Da li kad stisnem escape, jel to pauza ili igra piči bez obzira na moj escape? Šta vas radim s ovim, gdje ovo da gurnem? Šta? Nemoj da! Tamo da stojiš! Trči u ofis da ti ne jebe mater. Shit. Missed the call. I should probably get back to work. Hajde selo mi probudi celo. Dobro ovako, znači ono što me juri, to je neko govno krvavo. Je li tako? Pisalo je da će se dešavati razne para nenormalne stvari tu koje će da te ono lude. Angel kaže bolje uzmi džoger. Šta je rekao ovaj sad ovdje? Nije se propušten poziv, šta je?
Uzmi broj upaljač, upalim ti ga majke. Ovo ima sprati, jebem ti mater ti. A napolju dan. The door is blocked from the other side. Igrica je pauzirana kad se tisneš escape. Dobre, dobre. Rekao bi da je the door is blocked from the other side. Sad će mi izaći iza nekog ćoška da mi izlaze ova govna. Nekom ću mater da jebem. I da something... Kako beše? Something is wrong with this place. Da. Pitala sam ga hoće igrati Dark Souls, odgovorio je. Šta? Ponovo pitao ćeš igrati Dark Souls nekad. Dobro, šta ima u ovom klozetu što mi ovdje htjelo da mi otvori vratavo? Šta je ovo? Javljat će mu se stvari kad mu je sanity nizak. Šta je sanity? Razum. Razum možeš vidjeti u inventori desni čas. Fuj jebem ti! Nemoj da ješ govna! Veš tamo? Postojimo. Tu stoj ti ne bi jebem ti materu, zatvori ta vrata ti ne bi jebao mater. Zatvori vrata, zatvori vrata, tako je, eh. Nema, razum mi je u kurcu, brate, to smo utvrdili. Ja da imam razum ne bi igrao. No, kako se to kaže? Gde mi inventori, na šta je rekao? Zdrav razum, pa dobro, to je to. Dobro, razum je 82%, to je dovoljno da poludim. Ko je ova žena što priča s njim u streamu? Brate, sekretarica, telefonska. Automat. To, ja sam ona... Kako se zove? Alexa. Required to move both crawlers out of the room before opening the freezers. Šta je tu mora, both trawlers, ovo mora pomerim. Okej, now... Dobro, pusti ga bre, šta radiš bre? Teora, kako da pustim ovaj kurac sad? Dobro, znači bolnica, okej, bola, mislim, kako može bolnica bez mrtvačnice, jebi ga. This is done. I can go check the occupied freezers. Je trebalo malo da gurnem tamo da mogu da pobegnem ako krene nešto me jaše. Beži, brži, jebote otac, pomeri ga. Majmune. Šta treba? Koji da otvorimo od ovoga, alo? Koji od ovih kod ovih đavola frižidera da otvorim? Pst. Kaže, ovo ti je vežba za mortuary assistant. A mortuary će tek da mi ga zaviberi, ona. Ljudi, da li imate ideju koji da otvorim od ovih brej sanduka? Sve redom, ako sam. Sve redom, a? Ne, nemoj ti posle bude, ja sam rekla. Traži ključ sa brojem, koliko se sjećam. Ključ sa brojem. Gde mi inventory? That wasn't too hard. Freezers A3, A5, B8, B11, B13 and B15. Should all be... može bi provjeraš ovo lebati? Evo samo da... A koja knjiga, gdje mi knjiga jebati? To nije bilo previše teško. Zamrzivač A3, A5, B8, B11, B13 i A15 bi trebalo da su svi puni. Trebalo bi samo par minuta da se provere. Nadam se. Kiša će da nastavi, tj. Nevreme će da se nastavi. Aha, zaista nisam, interesantan da
proveravam stanje raspadanja u kavezima na polju. Znači A5, B8, B11, B13 i A15 su puni. I A3. A3, da. Čekaj, ajde, samo mi se... čekaj, među tim brojima je li ima... Šta, ajde, prvi, ajde, ko je prvi? A3. A3. A10, A2, A13, A4, A5, što se rekli ima A15? Da. Pa nije baš puna. Nisu, ba, nisu im baš puni. Trebalo bi, kaže, to bi, ti bi trebali ovaj, da su zauzeti, kao ne bi trebalo da... Ti treba puno vremena da ih proveriš. Da li ćeš da igraš sa drugarima Devour? Šta god. Nema li u jednom ništa bre, jel ima 10, koji još ima? A15. Aha, evo kaže on done, fali telo. Divota, ništa, bežimo. Trebalo bi da zoveš telefonom da prijaviš. Zovi jebolite, posolite jebo. Ne. Nemoj svjetlo. Evo, bludim, pizdim. Šta da radim sad? Jel imaš one pilule za lule? Da, imam pilule za dvije pilule za lule. Ti pamet, ti jebe mi do pameći. Čekaj, sam na 72% sad. Hearing a camera shutter clicking away, but where's it coming from? I keep hearing a camera shutter clicking away, but where is the coming from? Sve vrijeme čujem kliktanje kamere, ali ne znam odakle dolaze, šta je? Da. Čekaj, ajde, razum je 72. Ovo su pilule za razum. Nekih tu ide. Još sam koliko toliko razuman. Ko zna šta će mi snaći. Ovdje negdje. Ne. Ovdje. E, ajde bre bo, tali mi te bre, moj te mi razum jebavaš. A što se desi kad mi ode razum? Pa... krenu da ti se pričinjavaju razne stvari. Pa već mi se pričinjavaju. E pa. Pa šta radi, ko te jebo da radiš u mrtvačnici kad nisi za to jebem ti? Aha, čuješ kao da te slika neko. Ma ne, našao sam ovaj fotoaparat, da gledam šta treba radim ovdje. Da, uvijek ostane stream kao video na kanalu. A za što služi ovaj ventil zapravo? Jel ima neku ideju? Nemoj da mi bacaš to, majmune. Ovo ventil. Gdje su creva? Kad ode ispod 50% pojačava... NE! Ludim, pizdim. Pali... Ne, si upali lajter. Jo majku ti jebem u pičku da ti jebem.
Hold to use the camera flash. Drži da koristiš blitz. Dio je. Gde te odidem? Mi radi light, aha radi light. Nemoj da sereš. Ne seri! Now what? Da mi uvatiš za kurac. Trči tamo ločiva govna tvoja. Loči to majmune! Šta je? Najbo sam. Druže, pali to svetlo, jebem ti poreklo, blesavo. Visaž jebate. Što ne radi? Jeli bre, gde da idem? Sasuo sam se lajka pička. Lostovo si mind. Ne seri! Beš tamo! Be, jebat ću ti mamu u pičku. Šta je bilo ovo? Ali taj lajter ubio te onda bogda. Lele! Ovo će po šašulji po jajima. Crti osigurači, majku ti jebem u pičku. Šta je ono tamo? Zašto ovo radim? Zašto ovo radim u svojim poznim 40-im? Šta priča? Nameštaj te osigurače! Jebem ti majku blesavu u pičku! Ja upalio ovaj majmun ovaj. Ne seri, nemoj da ješ govna bre, alo! Happening, to što radiš u mrtvačnici, jebem te u posao, te jebem, što nisi mogao za bolje nešto se školiš. Vrati upaljač ili kameru i inventori da bi mogao da uzmeš lekove. Ćuti bre, u kurac. Aj, izvini. Loči to, majku ti jebem. Čekaj, sine, stani, sasao sam se, meni trebaju lekovi bezedinovi džanini. Dovo, kako da pijem ove lekove sad u kurac, na šest? Vrati jedno ili drugo. Jel, na šta pijem? Aha. Na šta pijem lekove, bre, alo bre. Ljudi! Čekaj, gde je sad ovaj event? Ne.
Ne, ne. Imaš 6 lekova. Dobro, kako pijem lekove, to ti mi ne reci. Pisalo ti je tab, pogledaj inventory. Mora ispred ogledala u WC da se pio. Majke ti mi je. Brate, da me zajebaš. I ja spisala je u nekom trenutku, moraš da ih piješ ispred ogledala. Jo, bok te malo odati. Popij jednu rakicu dok ne dođe lek. Čekaj da se malo iskulira, da se... Selektuj pilule pa će da ti piše. Ćeš igrati neki Assassin's Creed na streamu. Pa je igrao je. Više. Osobno, kako nisam. Svi streamovi su na kanalu. Čekaj da se malo gotovo. Što sam prvo pomislila na Steamu. Če, da? Ne, kako se zove, ovo sam Assassin's Creed, ja prvo čitam na Steamu, rekao šta to dobro kao. Jo, znači, vole idem sada pijem ovo ispred ogledala tamo. O, Miljan! Gde si Miljan, znači? E, Vikid, dobroveče, evo predlog za kontent Svetosavski gaming kvadro trke u Morhun Kart 2. Joj, ne mogu navatam ni za GTA, kamo ni za Morhun. Evo, kaže loš da si uzao Spider-mana da igraš. Mislim da je loš tu pičku sad, mater. Možeš da strada. Gotovo sam, gotovo sam. Da se treseš, jebem li ti! Majku ti jebem, ne tresi se! Gledao je gospodar prestao. Gde bre taj... Ogledalo to jebem ti lekovi u pičku. Kako sad pijem ovo? Jeli bre? Kod kog gledala ja treba pijem ovo što? Ljudi, na šta bre pijem lekove bre? Si popio? Pa kako neće, ne znam kako da ga popijem. Selektuj lekove i tab. Neko ti je rekao da moraš jednu od ta dva što držiš u rukama da vratiš u inventar. Vratio sam upaljač, ajde, kako selektujem lekove sad ko kuca mog? A, evo ga. Jeboti lekovi. Evo, predlog, mogao bi Battlefield Kids prvi svjetski rat jako dobro pucačeno. Evo ti, vratio sam se. Jer me se sećate. Ti bro, pičku materinu, jebem ti. Dobro, radi ovo svetlo, bre, ovde, bre. Šta sam ko kurca osigurače popravljao, jebem ti. Osigurače da ti jebem. Jel radi neko svetlo zapravo? Piša, brate. Mora se ošoran, buras. Jao, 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 jao.
Ja bi mogla da stavim kapi, čisto da ne crknem. Pozdravit ću kad se vrati. Sad si lagan. Neke sajtove za skidanje igara, pa što ću ja skidam horror? Skid Row. Sad mu je pisalo da u armariću ima ključ i da treba da izađe. Dobro, evo sam da... Da se vrati. To ide da nateže sad tamo nešto iz špajza. Nije mrtvačnica platila račun za struju. Aj joj. E sad moram malo da isključim klimu zato što se smrza. Jebem ti. Pa ne bi ja. Kaže, sad mu je pisalo da u armariću ima ključ i da treba da izađe. Koji ključ? Ko u armariću? Ne bi znala da ti kažem. Odvaljeni te pozdravio. Pozdrav odvaljeni, brate moji. Hoću skinem For Honor, a ne Horror, izvini. Nisam pročitala lepo. I gde je taj ključ? Pisalo je Locker, verovatno se misli na armarić ovog sa kim igra u kancelariji ili gde već. A, možda je tamo u klozetu, Marić. Odi on ispred ogledala to. Čekaj da vidim. Jeli, ako sam ja popravio ovaj osigurač sad, zašto on onda nije popravljen? To, odnosno, možda je bolje pitanje... Ovdje nema neke jeleko. Nemoj da mi... Nemoj, ono. Brate, pali upaljač! Bože, kakav ovo debil jebat. AH! Jebe mi ti mamu li ti jebem u pičku da ti jebem! Neću upali upaljač. Dobro, brate, šta, gde je taj ključ koje pičke boje materijale? Nemoj da bi ovde se pojavi neki kurtac. Čekaj, sad sam došao, da li je to prvi horor koji igra Mosara da nema podrum? Polako, polako. A vidi da je cijelo ovo podrum. Koji bre, jeli bre, sine, šta, gde, pričaj? Mislim da ga već imaš kod sebe u inventoriju. I šta treba s tim ključem da radim sad? Pa da neki ormarić otključaš. Pitaj Mosara za neke sajtove, pošto sam provario. For Honor čovek, ne znam gde da skine. Šta da bre da pitam, pusti me sad sine u kurac, viš da ne znam ko mi glavu nosi. Pali lajter, jebem ti! Kako sklonim ovu kameru bre, jebenu? Koja mi ne služi kurcu, by the way, ono. Šta ima u toj kancelariji, jebem? Ja, brate, imam ključ, vidiš ti koji ja ključ je, ljubite, brate.
Šta piše ovde? Office, office ključ imam. Kancelarija. Da, i to je jedini ključ koji imam, brate. Ja ne znam šta još treba da nađem. Čovjek, ovo se čekalo. Dobro, gde je, šta? Ne razumijem se. Da će mi se ugasi lighter, baš kad treba da mi se ugasi. Da ne veruješ. Kako popravljam ovo sigurače, jebem li ti sto majki, li ti jebem. Mora neko se sme u pozadini, to je to. Jel? A? Si čuo neko? Ne bre, nego čovek nam pisao. Hoćeš igrati Cry of Fear? Šta je bro? Uzmi džogi. Pusti me s džogirom sad u pičku. Igrat će Mortuary Assistant. Čekamo na Stain Cup. Da me bre, čuvaš bre ovde, najbo sam. Ljudi! To je jedan na stepenicu.
Najebavam, najebavam, najebavam! Pali taj lajter, jebot je on mater. Najbus. Jebem li ti zipo da ti jebem? Šta peva to? Krkaj bre to jebote otac. Ne znaš ko te Stefane, juri. Hvala Stefane, ljubim ti, jaje. E, džaba, Miljane, koristila sam to mesecima, mesecima i odjednom više nije funkcionisalo. Evo ti ga ki jebo, ti ki mater. A to je. Dobro bre, jebem ti mate. Uzimaj to bre! Vole! So at least I found the key. I'm getting out of this fucked up place right now. Moje da bi... Najebavam. Sad idem na stepenište. Ma mi se pojavi ono krvavo govno tamo. Rebi... Mu jebo mater. Kaže, piše ti u dnevniku šta da radiš. Na stepenište idem, brate, da otključam ovaj kurac. To je bio ključ za escape. Tako će bude sranja. Ovoj kući, ovoj zemlji. All these chains and locks weren't here before. And the door handle, it's just gone. Walking Dead, stoti put pitanja će biti. Wow, koja fora jebote! I šta sad radim? Stani! Ne znaš ko te juri! Šta se dešava, like, what the f... Dešava se, brate, da ću biti jeban. A da, mislim, kao fora je... Štefane, volim te! Volite sad kao, znaš ko je sad zonfa najjača? E, prevedim ovo, ljubite. Moment. Kad se pojavim? Stefan ubada tajming za donaciju. Dobro, ovi lanci i katanci nisu bili tu, a kvaka je nestala. Ne mogu da skontam kako da otvorim. Aha, evo sad je donacija. Ovo je samo... Vagabundo. Opet igraš Silver Jade. Ovo je absurd. Ključ za exit je bio vezan na neki lanac koji nikad nisam video ranije.
I sve ovde postaje čudnije i čudnije kako prolazi iz minuta u minut. Treba mi plan. Idem gore. Da javim kako se zove šta se dešava u ludoj noći. Aha, sigurno se neću zadržati ovde. Ono će se popne gore i da javi šta mu se dešava. Hvala. Moraš naći zlatni zub da prekrizaš lanac. I ja mislim. Ojeve, ti čekaj da mislim. Požuri li tableta, nećeš imati za kasnije, onda ćeš da igraš pod pakleno lošim uslovima. Već su, uslovi su već loši. Šta požuri? Uslovi su već katastrofični. Desakralizovan. Gledaj ga, govno. Šta? Šta kažem? Tri sam. Trojka. Ne, reči. Reči nema. Dobro, našao sam, znači, šta sad radim zapravo? Šta smo zaključili? Možda, u stvari, treba... Možda zapravo... Stani! Ne znam ko te... Nemoj, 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 Serž! Nemoj, Serž! Čekaj, Stefane, jako sam u kurcu sad lošem. Jao, jebem te u paljač, ti jebem mater. Jebem ti u paljač, kad me proda... Kad sam u najgorem kurcu... Lepom... Upaljač me ujebe, jebem li ti? Šta je ovo? What is that? The earthquake must have caused the walls to crumble. Da tu treba da uguram onaj ventil, gde je onaj ventil sad? Da to li vrata? Gde se stavio ventil onaj? Evo ga. Ne! Uzmi upaljač, jebem ti, vidi budalo! Uzmi ventil, ubio te grom, da bog da te spalio, blesavi. Ubio te grom, da bog. Da sad? Šta se zdesilo? Ne, ne, otvori ta vrata! Vrati tamo kako je bilo. Da je ovo jebem ti krv, ti jebem u piču. This is such a terrible idea. Crevanik. Ne mora, beži od mene! Beži, žuto ću te. Beži ću da te pljudem. Nemoj me vataš za jaja, sad slučajno. Ko ja? Gde ti bre, nego ovaj ruke. Moj da me šašuljiš sa stolicama, jebem li ti! Pomeri to govno, jebala te stolice, mater. Ne, vrati mi upaljač, skloni ovo, jebem ti sve te jebale te stolice, te jebale, poserem ti se u stolice, sad ću je držim ovamo da me brani. Vrati mi upaljač! Jebote, stolica, mater. Znači neki jumpscare, nešto da mi da mi se žigeri. Ja, vidi imate isti kauč ko moja, meni rekli da je unikar, pa ne. Masara, nisi mi se javio danas jer sam ja tebi worthless, like what the fuck. Jesi u šećeru moj, šta je ovo jebem i ti lepenski vir, šta je ovo koji kurac? Ne! This must be a nightmare. What the hell is going on? Pa ja bi ti sad rekao šta se događa, ali... Moguće da je something iz... Aha, o šta ću sada pijem? Tablete jebem ti sve ti jebalo. Help!
I? Ne sere sam prešao za 60 minuta, brate. Šta? Kaži, imao si lampu u stolu. Ovo je bio demo zapravo. To je Early Access. Ovo tek treba da izađe nekad. Jednog dana. Al dobro, ajde. Ma, zagrevanje, ljudi, ovo je bilo zagrevanje za ovaj... horore, poslije to da kidam ono jače. Ovo je Alien 5. Pamtite me po... pesmama moj. Po pesmama moj. No. Zato sam ubao, brate, tačno sat vremena, ono da ne vrlo. Šta je? Steam Voice, bla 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 bla. Nadam se da neće nikad izaći te igre. Pa... Stani! Ne znaš ko te juri! Štefane, živote moj! Poloditelju života mog! Taj vitki stas i zvonki glas, koliko me draži ta kosica, znači mera je u Ivanima Milinkovićima. Drago mi je ne, da strašan. Si večeras izašao iz zone komfora. Gori danas, ceo dan. Pršte ovima. Pršti od večeras, razlog, znači, od pilića pršti. Kaže, Bajić, ljepsu lepenski vir, to je kolika civilizacije po Balkanu. A po Balkan Info, šta tamo ima da čuješ, bre, pa to nema, to braća Grimm nisu spisali. Kraj, brate, kraj, like, WTF, šta da vam kažem, ljudi, dosta od mene za večeras. Za neko ko nije baš dugo igrao horore, ovo ja mislim, ovaj, i više nego solidno od mene. Igre Fortnite, daj nešto od Sinana, kad ćeš na podcast. Pali Mortuary Assistant. Odma. Evo, sad ću Mortuary Assistant. Da se umorčam. Aj, ponovo, ali bez struje. To. Aj sad, Pilić. Ne mogu ljubiti, vrat, idem da spavam, znači, ono. Znači, danas nisam spavao, ako sam spavao... Sat je bio 15 sati, Bog mu bio. A treba spavam 18 minimum. Nije, pa šta se ti jesi, ti spavao 2 sata nije, možda danas. Bukvalno sam spavao 2 sata. Bukvalno 2 znači, sata. Znači, vedem da spavam i nešto me probudi me neka nervoza, nešto reći, koji mi je kurac. Kada će Bleja neko? Trebalo bi Bleja ovog mjeseca. Ova sakrila Joker! Ne zanima me! Izvini. Ali to je ovako iz mene izašlo, to mi je familijano, to geni me rade. Znači, ispreseca me i jeko te žoga. O masa krila žoga. Vručica kratka. To je to, ljudi, volim vas sve. Budite mi dobri i pozdravte kod kuće i šta još da kažem, da dodam. Pa to je to, nema šta. Viđamo se sutra.